Ja sam sada raspitao se i dobio pre uručivanja nagrada karakteristike ovih četvoro studenata divnih, mladih ljudi i gospođice Stanojković i gospode Živkovića, Aščerića i Ilića. I ono što sam dobio, iznenadit će vas, ti ljudi, i to nije pitanje samo da li su neka deca završila svoje školovanje, jer će morati da se školuju ceo život. Ceo život. Više nema završio sam školu godinu, dve, tri, četiri ili osam. Nema toga. Svakoga dana će morati da se školuju. Svakoga dana će morati da uče nove stvari. Za 10 godina koristit će ono što danas i ne postoji u Vojsci Srbije. Ali sam čuo da su ti ljudi neverovatni talenti. Kažu da ovaj nije više dečak, a za nas i za roditelje je i dalje dečak. Petar Ilić je fantastičan talent. Kažu da dugo nismo imali takvog letača, takvog pilota sa takvim talentom koji može da čuva naše nebo u budućnosti. I ja sam beskrajno srećan kao vrhovni komandant Vojske Srbije što takvu decu dobijamo i što najbolje dolaze u našu vojsku. I ovo govorim zato što verujem da će takvi najbolji i najtalentovaniji u buduće birati ovaj poziv. Nema ničega časnijeg, nema ničega važnijeg i nema ničega vrednijeg, nego čuvati svoju zemlju, štititi svoj narod, njegovu slobodu, a to je najviša i najvažnija vrednost za svaki narod na svetu.